Kažu da se pravi prijatelji najbolje prepoznaju u muci i nevolji. Da li zbog toga što nam je muka postala, tako reći, zajedničko srednje ime, ili, što bi rekao Ljuba Bandović, svima nama, svi smo mi ponuđeni, pa ko koga prepozna, prepozna. Tek kad sam ga pozvala, znao je da je nešto ponovo ozbiljno pošlo po zlu. Ako je ikada i išlo kako treba. Koju ne može imati svako. Počeo rat u Rusiji, Ukrajini, znao sam da će Rada da me zove. A znaš kako sam ja zamislila ovaj početak? Gde si, Ljubo, brate, opet rat? Da, do godine u Berlinu. Pa dobro, ajde sad, kad prestanemo da se smejemo, šta dobijemo? Da, uopšte nije smešno. Uopšte cela priča nije smešna. Meni je svega jako žao, najžalije mi je naroda i vojnika koji će ginuti s jedne i s druge strane, da bi se opet neke čike u kravatama za ne znam koliko dana rukovale preko stola i potpisali neki besmisleni sporazum koji za 10 godina opet niko neće poštovati i tako dalje, mislim. E pa Ljubo, vidi da ti nešto kažem, neću sada da otkrivam ni tvoje godine, ali lepo je da se zna da sam od nekog starija. 46. Čitavih 10, ja od njega. Taman za onih 10 godina koji nam stalno nešto sreću kvare, bar ovima nama, ovim nekim našim generacijama. Prvo 10 godina onih od 90. do 2000. pa onda od 2000. do 2010. i 11. Evo zadnjih 10 godina. Nešto kod nas sve oročeno na 10 godina. Uh-huh. Sada razmišljam, gde nam prođoše te godine? U svetlu ovoga o čemu govorimo i da li neko ko danas se svrstava na rusku ili ukrajinsku stranu, drugim rečima Putin ili Amerika, razmišlja o tome šta ostaje posle. Da, čekam da završiš pitanje, pa da ja tebe pitam ko nam je to uradio. Mm-hmm. Pitam se i ja sad. Došao sam do zaključka da smo sami sebi to uradili. Jer civilizacija koja... Imao sam sreće i prilike da pre par godina sa Darkom Bajićem snimam Ime naroda i da igram Svetozara Miletića. Posljednjeg slobodnog čoveka tog vremena u Evropi, pred Prvi svjetski rat. Koji je na pravdi Boga zatvoren, razboljevan, šprican i zabranjen mu je list i njegovu ćerku su osporavali na sve moguće načine. Ona je postala to što je postala. Ako smo mi civilizacija koja će da sedi kod kuće dok je Julian Assange u zatvoru, onda mi ništa bolje ne zaslužujemo. Onog dana kada je taj čovjek uhapšen, sve je moralo da stane. A ovo ne može niko da izrežira ove golubove, sad dok je ovo govorio. Znaš, nešto ima neka energetska teslina božija, čija god veza, koja sve to nešto spaja. Čekaj, kako se onda baš nama ovde na ovim prostorima stalno događaju iste stvari? Pa zato što smo mi metastazirali u ljude koji 96. ne idu kući po 5 dana i sede tu ispred, nego odu kući. Ja sam išao su kući samo da zamenim mokre čarape. Kordon protiv kordona. Nisi išao na faks, nisi išao na posao. Danas su ovi šetaju pa idu na posao sutra. A vidi, mora sistem da se da bude upitan. Ali Svetozar Miletić je bio usamljen, mislim. Da. Usamljen. Da. Ali i sad kad vidiš iz ove perspektive, pa ko je pričao baš o njemu? Nikad niko i nije pričao previše o njemu. Nekako se krio i posle njega. Pa, mislim, krila se priča šta se s takim ljudima radi. Evo sad, tvoja emisija se zove da sam ja neko. Ja da sam neko, ja bi kao čovjek odavno stradao. U borbi za bolji svet. Nije samo pitanje Julijana Assangea i govorim o njima zato što su novinari i zato što su otprilike iste stvari na isti način radili, kao u redu, ovo jesmo mi izabrali, ovo jeste demokratija i ovo jeste progresivno i ovo sve. Ali ljudi, shvatite da je i ovo, veliki deo ovoga zasnovan i na korupciji, i na laži, i na krađi, i na ubistvima politički, i na ono. Znaš, malo mi, kad se sve svede... Čekaj samo da si ti neko, pa jel bi bio baš Svetozar? Ne bi. Ja bi bio neka budala što su ga ubili na ulici, ono, jer je, ne znam, branio neku ženu što je neki muškarac bije. Za glupost bi ja stradao.
ali bi stradao za bolji svijet, da sam neko. A jeste mi sad to kao sad stradamo za bolji svijet? Ma jok bre, mi gledamo šta ćemo novo da kupimo. Da li imamo dovoljno Coca-Cola u kući i Nike i ovo, mislim... Nismo, prestali smo da budemo ono što jesmo, nego smo postali ono što imamo. I to je jedino merilo. I ovoj djeci danas kad gledaš, samo kad se sretu pa se izgledaju ko lutke u izlugu, a šta, ja, no, a da vidim telefonu. Ali čekaj, ali to nije baš tako nenormalno i mi kad smo rasli voleli smo da se pokažemo. A brate, ne ovoliko bre. Pokažem, pa te nove patike stavim tamo, pobučem stare, pa trčim na futbol, jer me društvo čeka, jer je bilo oko futbala. Gde te neka curica vidi, pa onda ti najveće, zato što te ona na futbolu vidjela, ti obučeš te nove patike. Pa znaš ti koliko smo mi sad dosadni ovim klincima koji su zaljubljeni u tebe iz Južnog vetra? Oni su zaljubljeni u tebe. Ali koliko smo mi sad njima dosadni? Ne znam koliko su mi osobi. Pa ne, možda mi uopšte ne znamo taj jezik. Verovatno. A sve, i ja razumijem, sve to ste njima. E sad da se njima ne bi desilo ono što se nama desilo iz generacije u generaciju, jer mi smo također posle drugog svjetskog rata izašli kao neka nova, oprana, okupana duša, komunistička, socijalno jednaka, ona, sa revanšizmom prema svima onima koji su mislili drugačije. Sve je postalo jebeno isto. Ti da bi se borio protiv Pinka moraš da uzmeš njihov ili protiv takve vrste žuto štampja, ti moraš da uzmeš taj vokabular, to oružje i postaneš to. Nije gađanje jajima nekog murala Ratku Mladić, revolucionarna borba. Ako pozdravlja, znači stavim mu štapić za uši. Mislim, nešto smisleno uradi, a ne destrukcija na destrukciju, na destrukciju, na destrukciju, na destrukciju. A čekaj, ali valjda znaš, Ljubo, počeli smo o tome da pričamo već odavno, a evo sad vidimo kao eskalaciju potpunu, evo sad tamo negde opet, a opet nekako kao da se tiče nas. I ovde u Srbiji mi sada pričamo ko je prvi počeo tamo u Ukrajini i Rusiji. Pa dobro, to je zato što mi preko noći postanemo stručnjaci za COVID, postanemo stručnjaci za krizu u Ukrajini. Se o svemu pitamo i svako mora da ima svoje mišljenje. Čak stanu ljudi na sva četiri da bi formirali valjda svoje mišljenje, ne možeš da prođeš gradu. Jesi se nervirao sad ovih dana? Šta je bila tema? A mene je tema bila da ne možeš ti da progovoriš, jer moraš da zauzmeš jedno od dva mišljenja. I onda i ovo s tobom, ovo što se ja sad zadremo pa se zakasnio 10 minuta, možda je to borba mog organizma da o tome više pričam. Pa evo neću. Ovo sam sad pitala što sam te pitala. Ja otkad znam za sebe. Malo mi je i muka. Da, malo mi je muka. Ali evo da se potrudim posljednje, da kažem pa nek ljudi naslute možda šta ja mislim. Ima taj akcioni žanr koji je zasnovan na good guysima i bad guysima. Dobri momci, loši momci. Neka vrsta republikanskog načina mišljenja u smislu ili je crno ili je belo. Svi znamo da svijet nije takav. Ele, ako pogledaš kronološki, od kad je taj žanr nastao, 70. godina su geopolitički bili birani ti bad guysi po svijetu protiv koji bi neki heroj iz američkog filma morao da spasi svijet. Imao si Kineze, 70. 80. Ruse, 90. Afganistance, ono Bliski istok. Ti sad od 2000. na ovamo, svaki Bruce Willis ili Tom Cruise je pobio ne znam koliko srpskih terorista i tako dalje i tako dalje. Tako se stvara nešto što te sutra pere pred svime i svačime ili već ne znam šta. Ja samo jedno znam, ova budala te je udario na braću svoju. Oni nikad nisu došli ovdje bombardovali. Nikad nisu ovde palili, ušli nasilno. Oni su ušli u Berlin do duše. Pa i to neko ko se iskačao na plažu u Francuskoj, posle zakitio sebi, kao ja sam oslobodio svet. Očigledno je tom čovjeku nečeg dosta. E sad što i mi u porodici, kad nam je nečeg dosta, brat strada najprije. Mislim, najbližiji. To je najveća šteta, a ovi će da se izmaknu. Jer nema tačnog odgovora. To je šteta na štetu i sramota i greota za ljude koji će da ostaje život iz ove što se sele već od kuća. Ali to je zato što smo prestali da radimo sklekove, što smo prestali da cepamo drva, da palimo svoju vatru. To je zato što nam je sve u teretani, sve nam je u kafiću. E, Ajca, gde je tebi sve? Meni je sve na poslu. Ja radim ovih mjesec dana i
unazadno. Šta si radio u Banja Luci? Ja sam tada u stvari tela da te vidim i da pričam s tobom, onda su mi rekli da si u Banja Luci i ti si mi rekao da si u Banja. To sam advokada radio. Jeste, ali bio si tamo, brate. Bio dva i po meseca. Kao da si se preselio. A pre toga bio mjesec dan u Vodicama, u Hrvatskoj snimao film. Znači, tri i po meseca sam ja... Moj dobri Jugoslovenu, moj dobri Srbinu, Crnogorcu, Jugoslovenu. I to se tako napravio da sam ovdje otkazao, predstavili našu već zamene za ovo što može. Da ne bih zbog COVID-a sad putao stalno granice, stalno... Ja već imam... Ulegnuće! Da, sve su poremetili. Jesu ti poremetili? Svaki 5-6 dana idemo na testiranje zbog predstava, zbog ovoga. Dobro, taman posle COVID-a dolazi nam rat, tako da nam nekako jedno s drugim ide kao jedna dobra predstava. Tako je. Pa sad, kad je tako dobra predstava, šta će biti na kraju? Na kraju? Aplauz. Aplauz? Aplauz nam sleduje. Mislim, bili dobri ili loša predstava, dobiješ aplauz. Ja. Nego, hoći ti kada, pitala si me sad gdje je meni život, gdje je meni istina. A gdje ti je život istina? Sa nekim mladim ljudima koji među ovim ostalim mladim ljudima koji su pristali da se svrstaju, ovi se nešto ne daju i ne svrstaju se, ne svrstavaju se. Znači ima nade. Nego su svoji. Ma nego šta, nego ima nade. Zato sam samo zakasnio 10 minuta. Da nema nade. Da nema nade, sad ne mag bio. Da. Ima nade, bre, ima djece pred kojima te stid. Ima djece vaspitane, ima tih. Sinoć smo opet uveli na snimanju taj termin stara duša. Kad nešto dete od 15-16 godina ima neko duboko razumevanje prema okruženju. To je valjda svojstveno ljudima koji su sa sobom na ti. Valjda prvo to moraš da zadovoljiš da bi onda se digao glavu i pogledao oko sebe i shvatio šta je u stvari sve ovo ili probao da shvatio. Ko se uopšte time bavi. E sad ovaj razgovor koje ti i ja vodim, koje ja vodim sa par nekih prijatelja ili kolega, ima 85% onih koji na ovaj razgovor kada, dobro, brate, daj, vidi me šta sutra za ručak će da bude i da imam da platim ovo, pusti sad te filozofije. Pa što si došao dotle da samo imaš vremena da se baviš ručkom i platom? Zato što nisi valjda filozofirao dovoljno, nisi sedeo, nisi svađao za stolom. Mislim, mora se svađa. Mora da se sučele mišljenja, mora da se naljuti, odmori, odspava, dobije potreba da se izvini, pa opet dalje. Jer bitno je. Jer mi živimo sad na zemlji gdje sve smetamo jedni drugima. Ja jedva čekam, a kako ćemo doživjeti moment, da opet budemo potrebni jedni drugima. Ali misliš da je vreme da se resetuje planeta? Apsolutno. Pa ne, pa i ona sama vapi, viš, da se topi, viš, da nije ekološki... U stvari, ja sam htjela da te jurim po Banja Luci, evo cijela ekipa to zna, i da te tamo negde presretnem, i pošto znam šta si radio, doduše sad gledam pa mogu da vidim i šta si stvarno radio, onda sam htjela da te presretnem tamo, rekli su mi to da si nešto kao imaš tamo neke svoje drugare, prijatelje, ideš po tim nekim kafanicama, sediš i tako bučeš, učeš. I ja sam htjela da te odvedem i da vidimo kako neko sedi i negde na špionira. Ja ne mogu, evo, još ovo će biti zadnje, ali smeš da budeš i smešan i ne moraš da budeš filozof. Dobro. Ali kako da te ne pitam šta bi rekao Ilija Čvorović danas? Mislim, baš danas, baš ovih dana. Ne moraš da budeš ni smešan, ne znaš da ne možeš. Moj ili Batin ili je? Tvoj. I tvoj Batin. Da. Ja mislim da... Ne znam. Išao bi da pita gdje je punkt za prijavljivanje dobrovoljaca. Tvoj ili Batin? I moj Batin. Onaj ideološki... A ovaj, ono, suštinski, na nivou opstajanja, na nivou, ne znam, danas ideologija. Pa dobro, šta onda nama se dešava u svakom smislu te reči? Gledam ove što ti radiš, gledam i one druge koji rade po nešto ili svašta. I sad ja stvarno mogu da vidim koliko ima ljudi i likova i scenarija i glumaca, jer kad pogledam koliko ima serija, ja samo tebe tražim. Samo da ti kažem, majke mi, ja samo tebe tražim, nekako, znaš, imaš... Nemoj bre, rado pred ljudima. Pa dobro, sad se nema, ljudi će da razumiju, znaju me 150 pilota, da će sad. Šalim se, hvala ti, komplimenti, hvala. Znaš što tebe tražim, ja u stvari, ne znaš što ti meni najlepši i zato što te najviše volim. Nego zato što znam da će oko toga tu gde si ti biti te duše. I na tome ti hvala.
E sad, ja tebe pitam. Pa ja se jedino toga plašim da ne izgubim jer posle ću ne znam šta. Pa šta mi onda radimo kad jurimo Ljubu Bandovića da ga vidimo u nekoj seriji, ne bili bi shvatili da nećemo pogrešiti jer on nosi i dalje to malo duže. Placebo. Placebo. Tražiš ti kod sebe, mislim super je što prepoznaješ kao ako je to kod mene, svako ima svog. Ali ovaj, ako prepoznaš to, onda kažeš čekaj staj, nemoguće da se ja bez ovoga rođen. Da, ali ja te pitam kako se ti osjećaš kad ja tebi sad to kažem i kad moraš da znaš da mnogo ljudi to isto, na isti odgovor. Način razmišlja. Moram sad to potvrditi, ne smijem te izneveriti. Pa kako sad ti imaš odgovornost, ovaj narod, od tebe, brate, zavisi samo jedna serija, moguće jedna dobra predstava. Zavisi sad tipo moje, ili sat nečega mog, ili nečijeg. Da. A bre, od ovih nam život zavisi. E, vidiš, sa njima drugačije. Njih apstrakuješ. Mi se mnogo bavimo njima. Ja bih jako voleo da moj otac elektroinženjer dođe pa mi poveže sve što mi treba, napravimo mini ovo, dok ja njemu zabavljam unuke, dok ova kuvarica nama skuva ručak i mi sami jedni, jer ovi su postali kao moraš na naš šalter da bi, čekaj bre, pa sedim sa ženom. Ne, ne, moraš preko nas. Se ugrađuju u svaki naš odnos, u sve su, porodicu su unizili i opet napravili društvenom kategorijom da bi mogli da je kontrolišu, a vaspitanje koje je nekad bilo društvena kategorija, sad da ne govorimo o godištima opet, nije bio komšija pozvan meni da izvuče Zuluf i da mi izvekne dandaru ako ja ispred zgrade nešto grešim. Ali je bio pozvan da ukaže na to, da proba u istom momentu da mi skrene pažnju. Ti danas ako neko dete baca molotovljeve koktele ispred zgrade ili petarde ili nešto i pozvoniš njegovom ocu na vrata, će dobiti batine. Jer njegovo dete je najbolje bre i najlepše bre. Ko si bre ti da diraš bre moje bre dete bre? Nije dno. Jer da jeste, što je vikala ta Milena pokojna, kako to da je najveće bogatstvo moć izbora, a najlakše ga živiš kad nemaš izbora. Pa ja se to htjela te pitam, vidi, pričali mi, htjela sam ja malo kao... Pa čekaj da pa nije, dotjelo do duvara, očigledno, vidiš da kola se voze, puni to... su butici... Jel se sećaš ti, ja se sećam tih godina, 90-ih bio si dete tada, mislim ne dete, ali ipak si bio mlađi. Mi smo isto tako to gledali, ovako gledamo i kažemo doteralo bre do duvara bre, vidi ljudi voze kola, vidi danas ljudi se svađaju u kafićima, govorim i mladi i stariji oko toga šta se događa u Ukrajini. A zapravo niko ne razmišlja o Ukrajincima. Možda neki od nas, zato što smo mi to, kako da kažem, prošli. Da. Ali malo se, ovi mlađi nisu, oni ne znaju, oni nisu prošli. Svi se dobro posvađaju, svi su ponovo pronašli temu za podelu i da pokažu da su oni u pravu i da su pametniji. Raziđu se u iste te automobile, u iste te kafiće i više ne razmišljaju ni o čemu. Pa šta, ja kad tebi sad kažem nije doteralo, šta je doteralo, mislim i tad smo mislili da nije doteralo. A mi se vratili na početak. A mi još gore, da. A mi se vratili na početak. Ne znam, to ti je, imaš tu društvenu mrežu valjda i taj razgovor sa nekim, pa nešto iz sebe, kao, makar i formalno, ti istreseš ti nešto javno napišeš. I kad udariš tačku i kako krene taj broj pregleda, lajkova ili već čega, i onda krene neko samopouzdanje da raste, krene neka nova kičma da se armira, koja nije ta. Jer samo je utisak da si nešto uradio. Za poli kontejner stavi ga na sred ulice. Pa bež u haustor, ko mi nekad. Mislim, zašto imaš 19 godina? Nikad više nećeš imati 19 godina. Nikad više nećeš biti pozvan da ti budeš... Da se ti pitaš. Tako je, bre. Mislim, ja ću poginem sad za svaki detalj, ali ja... I koleno sam povredio, ja sam da povedem, ne mogu nikoga. Pa čekaj, ali šta si radio s kolenom? Ma, na poslu. Ha, nisam, evo, ne, ovo kancelarijski posao. Nije ovo. Ima nas koji ginemo. Nije šta, što me pitao neko skoro, ima neka serija, gdje preživiš, bro? Ti znaš šta sam tjela ja da te pitam? A čovječe, napravi, brate, neku seriju gdje ćeš da staneš živ. Ubijaju. Odi da te upoznam. Ko si ti? Ko si ti? Šta radiš, glupane? I lepo mi sad, podsjeti me. Da, čao. Ovo je moj park. Šta je tvoje onda? Ajde. Šta je stvarno samo tvoje? Mnogo šire od ovog parka. Ja sam igrao tog Gorazda Kranjca kod Siniša Kovačevića u Janezu. Pa on kaže svom tati, ja navijam za 8 klubova.
Ja se rodio u Beranama, odrastao u Vranju, sad sam već ja toliko dugo Beograđanin da počinjem i da se osjećam Beograđanin. A kad odem u Banja Luku, provedem 2,5 mjeseca, odmah ja imam svoju kafanicu neku gde imam s nekim svojim društvom da sedim. Odem u Trebinje, odmah ja imam tu par ljudi s kojima bi razgovarao. Odem u Hercegovinu, mislim, sve postane moje što me interesuje i što zavolim. Jer ima nekih stvari koje, znaš, kao cvet je lep tu gde jeste. Bio bi možda lep kod mene u vazi, ali tu će duže biti lep. I to je onda neko veće dobro. Ali ima nešto što je lep, na primjer ovaj pas da kad je bio mlad, pa nešto je sav bio super, ali je voleo nešto da gricne. E onda na to moraš ti da nešto utičeš da bi bilo još lepše. Mislim, kako ti kažem, nema šablona za sve. Neko, svako zaslužuje svoj prilaz, svako zaslužuje svoje bavljenje, strategija, reč koju mi ne poznajemo, metodologija, reč koju mi ne poznajemo. Mi nemamo strategiju za 10 godina, ti si pre nekad ima, gledaj samo kako su se negovali, Atelje 212, sinoć pričamo, njima je, snimali smo zajedno svi, pa smo ostali malo posle, pa nas on podsjeti nekih anegdota, Mucija, kako se to negovalo, kad su njih troje došli tu u Beograd, Milo, Mima i Sek, pa su žive, pa nisu imali veš mašinu, pa Muci pita na probi, Mimu koji je student i tek je prišao, jeste oprali veš, zove Sek, da jedete nešto, ajde, mislim, čovjek je bio bitan. Čovjek je bio bitan. A sad je nekako, čemu služi čovjek, ako ne služi ničemu, E, rekao si mi da si neko na početku, nego... A da si niko, jer neko jesi? Onda bi vjerojatno proveo ostatak beskrupuloznog života da postanem bilo ko. Da sam niko, mislim. Svi smo niko sad. Dogod ovo sve ovako puštamo na traje, svi smo niko. Niko nije neko. A neko je bio i Malcolm X, neko je bila i Lady Diana i Bob Marley. Svi oni koji su JFK, svi oni koji su nešto slobodno rekli. Da sam ja neko, ja bi nešto rekao. A onda bi se... na ražnju pekao. Više volim tebe mladu, nego pušku da mi dadu.